tužne vesti, ljudi. Goc ima ozbiljnu zbobolju. Plače. Ladi se sa... To je sarma smrznuta. Goca je rekla... Najbar da snijemo vlog, da mi bude malo lakše već kad se patim. Znaš šta Mila kaže? Šta? Zašto najlepše oči moraju budu najtužnije? Ne znam. Idemo kod zubara, ljudi, pa se čujemo. Ovo je moja faca prije zubara. Šta će biti posle, no? Pa će biti ovo. Nijem ja zub. Jesi vidjela odak? Ma, ti izaš kod te neku istugu. Izvadila sam u osmicu, jak sam happy. Sad ću jesti sladolede. A viš nas ja istormira od goce. Da, ljudi, u zubarskoj ordinaciji sam čuo ovo. Ali ne od mene, nego njega. Ja ne volim baš zubara. Uff. Konjino jedna bolesna. Konjino jedna bolesna. Još nove papuče. Konju jedan. Bole me prsti malo preka ste šutno, zabola mi se čačkalica. Bole prsti su mi ljubi, često nijem krvi. Pogleda oko zombi izgledam. Nisi normalna, bukvalno si izbo. Ček malo te ohladim. I znam kod oni dalje nosi neke čarape. Sada ste još bolje. Mnogo bi prskala. Brate, kako neko ne koristi mozak. Ne traši mi to! Ljubca, to je faca ljutog čovjeka. Kako Triki snima u gradskom autobusu. I čao ljudi, evo upravo idem kod Siće da pijemo kafu, izvinjam se ako malo strese kadar, ja sam trenutno u autobusu. Šetam gradom i Goca kaže, zašto mi nikad kao ne snimimo ono, tako kako živimo inače, kao normalno, pošto kad god snimamo klip uvijek nešto se dešava, uvijek je zanimljivo, kao zašto ne bi snimili kad nije zanimljivo. Ovo smo mi kada nije upaljena kamera. Osjeća kako gubimo subscribere, onako dobijem akcioznost, brate. Ali aj sad stvarno, sekvenca ništa ne radimo. Ovo je izazov, da li možemo da budemo dosadni na kameri? To je izazov. Ovdje nije normalno. Imam lazy bag. Pa ti ja ne mogu tebe da uvatim kadar. Baš je lijepo vrijeme, a? To nikad ne kažeš. Imam osjećaj kao sam na moru. Sada se osjećam kao Triki. Aaaa, Triki, to je kao njegov izostanak, je dosadan, kontaš? Ja kontam da to Triki kao snima noge, zato što ga sramota snima ovako, kao da mi ljudi ne gledaju, onda kao ovako dole. Ja mislim da je to zato što stavnom kanalu se vrti oko patika, pa je zanimljivo koje patike nosi. Ja imam ove moje prlje patike, pocijepane, nosim ih već 5 godina. Goco. Molim. Jel te boli zubi, Dajo? Ne. A pa da, izvadila si ga. Nema šta me boli. Šta ćemo radim sada? Sada ćemo da spavamo. Provarimo koliko ti mene dobro znaš, znam da me ne znaš. Rođena si 21. 4. Koje je to mjesec? Znači, daj mi pitanje, znam mi svako pitanje, sprema sam. Koje je moje srednje ime? Šta se smeješ? Smeješ se kao da ja ne znam, kao da sam ja smotan, glup. Tvoje srednje ime je? Bubica.
Zvatić me Bubica. Ajde, kad bi morala da imaš srednje ime, kako bi bilo? Goca. The Great Bubica. Goca Bubica Master. Znaš tri imena, jedno ime srednje. Čekaj, čekaj, izvinite ljudi, prolaze kola u BG, ovo je gužva. Šta sam ja voleo da radim ili voleo da radim kad sam bila dijete? Ajde, ti odgovori za mene. Ti si voleo da tučeš Sakija. Kao prvo, Saki je mene tu. A tačno, puno stvari sam volao. Volao sam da vozim bajs, volao sam da slažem Lego kocke, volao sam da igram igrice na kompjuteru. Znala sam da si volao najviše. Šta? Da plačeš. Imaš ono smisla gdje si plakao. Prekini da me prozivaš! Neću si igram ove igre. Koja je najgora? Kako skaš trouble na srpskom? Najgori problem. Koja je najveća nevolja u koju sam upala kao dijete ili upala? Nisi nekome nešto slomila? Nos ili tako nešto? Nisam. Ne znam odgovor, ali koji je odgovor? Pa ima puno, ali jedna što se ja sjećam da smo u naselju igrali loptom, da smo lupali u garažu, a čovjek nam rekao da ne lupamo, i onda posle došao i vi nas po naselju biciklom, i... ali teo da nas probuši loptu i to je, mi smo bežali, jako smo se bojali. Koja je najveća nevolja u kojoj sam ja bio? Najveća nevolja u kojoj je Dario bio je to što... Možda si nešto ukrao, jesi ukrao nešto? Di si? Di si? Ej! Okej, okay, idem nosim kameru, čao ljudi! Ej, vidio sam se! Džubri jedno. Najveće nevalje koje je Dario bio je ta kada je otišao na ekskurziju i potrošio sve pare na pištolj, i onda nima para za hranu i ostao gladan i onda više nije mogao se goji. Nemo, znači nije. Ja sam toliko toga, ja sam toliko bogata osoba, osobinama i karakteristikama. Znači nema šta lijepo, ne možeš sve reći za mene. Ti sam govoriš da sam ja debel, vrat. Dobra, najveća nevolja je kad si možda, kad si ukrao nekom, brate, trešnju pobegu, ne znam. Nisam krao trešnju, jesam u selu, ali to je pozemljivanje za ovog. Jesam u školi, ja i drugar odlučio da uzmemo kestenje. Znam. Dve pune torbe kestenja smo doneli u učionicu, prosto smo po podu. Nismo htjeli kao budemo bezobrazni, kao to je nama bilo cool, to smo radili. Imaš bubu na ustima. Šalim se, skinula si. Džubre. Kad su počeli BG da voze traktore, brate? Wow, stvarno. Bratu, Knez Mihajlovo, ja mislim to zabranjeno. Ne možu Knezu voziti traktor s prikolicom. Wow. Znate kako kola prolaze, ziju, a gledajte ovo. Nigde se njih čulo, pošto traktor bio preglasan. Koje je bilo ime mog prvog kućnog ljubimca? Medo. Nije. Kako se zvao? Ti mene ne slušaš kad pričam o pkerovima. Nije istina, ja te uvijek slušam kad pričaš o psima. Bucko i Maza, imala sam dva uvijek. Ne, Cica i Mičko, Cica i Mičko. Znači nijemaš niti cica pojma. Cica i Mičko, Cica i Mičko. Ne računa se, ja znam da ne brojimo bodove, ali ne računa cica se. Cica i Mičko, moja je bila Cica, Mičko je bio od mog brata. A kako se zvao pas koji se rodio isto kad i ja? Medo. Maza. Maza. Dario 2, Dario junior. Pas se zvao Borčika. A jes, brate, zvao se. Čekaj, moram nešto da kažem za Cicu i Mička. Jedan je bio, oba su bila polini, crni, jedan je bio Cica i jedan Mičko. Cica je bila malo starija, Mičko je bio malo mlađi. I jednog dana smo se mi šetali kroz selo i šetali smo Cicu i Mička. Cica je naišla na jedan šaht i preskočila taj šaht. I onda je došao Mičko do šahta i pošto je ovako bio veliki, Mičko krenuo da preskoči okolo i upadne u šaht i onda sam ga morala vaditi. Zvali smo nekog čovjeka da ga izvadi i Mičko je bio glup, to je poenta. Teo da imitira Cicu, ali je bio slabiji. A? Ajde. Čekaj. Kad bih mogla sednem na avion i da odem bilo gde u svijetu, gde bi otišla ili otišao? U Severnu Ameriku. Da, ne. U USA. Pa to je Severna Amerika. Pa tu i Kanada. Ne bi išla u Kanadu? Pa pre bi išla u Ameriku. Gde bi ja otišao? Ha? Ha? Japan. Odgovor je... Kanada. Vancouver. Još ti to finski grad, znate šta? Ja sam dizajner. Sad sam filmađija. Nije. Ej, naš tu raju za clickbait. Opet si me prevario! Ne, moj, molim te opet. Ne. Izvadio si lup! Evo kako mi razmišljamo o clickbaitima, šta će biti u naslovu. Znam da biste vi želeli da pišem u naslovu vlog hashtag 333. Goca stavlja stvari na noge, Goca vadi zub, Goci Sićo sede u... stoji u Knez Mihajlovoj i odgovaraju na pitanje. Znate li kako mi živimo život? Mi prvo smislimo šta će biti clickbait i onda to proživimo. Zub smo vadili sam zbog clickbaita. Da, inače nije ovo treba se vadi bio zdrav zub. Kako se čuje tvoje uvo, brate? Obično ljudi slušaju uvetom, a kako se čuje uvo? Kako se čuje uvo?
Daj uvo!